dragi gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije What's Up. Moje ime je Saška Veselinov, danas je sreda, stigao je moj dan. Ili ti što bi moj kolega Ilija rekao... Da ti ne bi puno mozgalo o tome šta bi ja rekao i kako bi ja rekao, ja sam rešio da tebe posetim i da dođem u sredu na tvoj danas dan. Hvala ti puno. Da vidim šta si ti to danas spremila za naše drage gledalce. Danas ćemo pogledati prilage sa Dušicom Jakovljević i Ivom Grgurić. Verujem da je to bilo zanimljivo, sigurno. Hajde da vidimo. Pobednica Zadruge 3 i voditeljka na našoj RTV televiziji Iva Grgurić je dala intervju za našu emisiju. Pošto poznajem vrlo dobro i tebe, a poznajem Ivu, verujem da je ovaj intervju bio više nego zanimljiv. Tako je, ona je pristala na moju rubriku sa Instagram profila koja se zove Question & Answer. Pratioci su joj postavljali razna pitanja, tako da... Ili nisu puno bombardovali, a? Bili su blagi. No, ja sam željan da vidim kako to izgleda, tako da hajde da počnemo, da. Ćao Iva, čao, ti si sada za ovom pozivu. Uvijek. Kaži mi kako se osjećaš u ulozi voditeljke. Pa znaš kako, super mi je legla ta uloga, pošto ja sam stvarno komunikativna i društvena i volim interakciju sa ljudima, tako da čak mi nije teško ni palo što emisija počinje od 7 ujutro do 10. Kako je to raditi sa bivšim dečkom? Čudno. To je ono što svi pitaju. Jeste, jeste. Pa mislim, znaš kako, trudimo se oboje da negdje se ne vidite neke tenzije, pošto svježe smo raskinuli. Tako da trudimo se da gledalci to ne osjete, ali mislim da generalno ja i on stvarno u svemu smo bili transparentni i teško je da nekako to pokušamo zataškati. Pa u privatnom odnosu ste, kakvi ste? Pa u privatnom odnosu nemamo odnos, privatni, apsolutno nikakav, komunikaciju van emisije nemamo, tako da generalno samo imamo komunikaciju što se tiče posla. Prvo pitanje koje je obeležilo ovaj question and answer je, je li istina da si Iva zaručila? Koje ćeš? Koji god. Nije, Iva voli samo nakit. A kada se budem zaručila, mislim da ću to prvo obavezati moju podršku i ljude koji me prate. Spekuliše se konstantno o tvojim poklonima, je li ti to predstavlja problem u smislu da je tvoj život pod lupom javnosti? Pa, znaš kako, generalno moj cijeli život je pod lupom javnosti i koliko god je da to neki misle, javna ličnost, to je super, to je velika odgovornost, nemam više svoju intimu. A emotivni status znači slobodna? Slobodna sam, slobodna sam. I niko ti se ne dopada? Pa mislim, imam udvarače, normalno, sada sam slobodna i kada je osoba slobodna, onda kao da šalješ te neke intervale slobodne žene. Kakav je tvoj savršen muškarac? Pa, moj savršen muškarac ne mora biti fizički, drugar mi se smije, ne mora biti fizički idealan, a meni je bitno samo da smo mi kontaktibilni, da imate hemije, da je zanimljiv, da me nasmijava, u jednome paketu pametan, dobar, smiješan i to je naravno da je dobro stojeći, to je dobro. A da li si odmah jedna želela da postaneš voditeljka ili to došla da te spontano? A znaš kako, ja mogu ti kažem da sam ja već sa 18 godina negdje duboko u sebi tamo neka intuicija koja je stvarno kod mene mnogo jaka i izražena, da sam ja znala da ću biti poznata. Sad kako? Gdje ja to nisam znala? Ja kad nešto zacitam, draga moja, pa to, jer kad sam u pravu, a neko mi kontrira, ma ne, pa to možemo do sutra, samo da istiram na svoje. Šta se dešava sa tvojim salonom kozmetički? Pa znaš šta, to mi je bio jedan od mojih planova, ali pošto ova pandemija je potrajala i ništa se ne rješava i ništa se, ne ide ništa ka boljem, onda sam odlučila da mislim da mi je to bespotrebno ulaganje. I za kraj kaži mi, da li bi se pomirila sa Filipom? Kako je to situacija? Da li postoji neka šansa? Pa ne postoji šansa, gledaj u bivšima, sve najbolje, tako. On je stvarno jedan dečko vrlo dobar i pun nekih talenata, ali prosto naši putevi su se razdvojili, imamo različite poglede na svijet, tako da ne, smatram da svako treba i svojim putem. Šta se to desilo između vas? Pa, misliš, raskid? Delovali ste dosta skladni. Ne, pa mi jesmo bili skladni, samo prosto kažem ti, jednostavno, dođe do te neke kao litice da kažeš, ok, šta sada? Zapitali smo se, prvo sam se ja zapitala, šta ću sada? I onda sam shvatila da prosto koliko god da se mi negdje tu slažemo, toliko ima više tih različitih stvari između mene i njega,
Tako da smo došli do nekog lijepog sporazuma da prosto bolje da mirni putem se rastanemo nego da radimo kod, ne znam, većina neke gluposti, razumiješ, ne da Bože da se desi neka prevara ili tako nešto. Hvala ti puno. E, ništa, Saška, čao! Vreme je da najavim našu narednu gošću. Ona se zove Dušica Jakovljević i poznata kao voditeljka na Pink televiziji u formatu Zadruga. Da, verujem da su gledalci navikli da gledaju Dušicu vrlo često. A šta je to otkrila ona za naše kamere? U drugom delu našeg intervjua ona je pričala o poslu. Kako je došla do Zadruge, kako je zapravo počela da radi taj format, šta je možda neostvarena želja i šta je pada najteže. To su nekako pitanja na koje je ona dala odgovor. Zanimljivo. Hajde pogledamo. Hajde. Ćao Dušice, hvala što si se odazvala mom pozivu. Kaži mi kako je izgledao početak tvoje karijere? Ipa, ja sam počela kada sam imala 17 godina i u stvari ja sam uvijek htjela da budem glumica. Iako sam kasnije kad sam vraćala film u svojoj glavi šta sam zapravo htjela da budem kad sam bila mala, ja sam u osnovnoj školi stalno vodila dan školi, učestvovala u nekim recitatorskim sekcijama, tako da nisam ni znala da sam uvijek zapravo bila negde voditelj. Čula sam na jednom radiju koji je tada bio jedno od najpoznatijih beogradskih radiostanica, Radio Akademija, da traže voditelje i saradnike. I samo sam skočila i zapisala broj telefona i otišla na audiciju. I ono što je bilo zanimljivo je da kako sam ušla i rekla kako se zovem, prezivam, da su oni meni rekli primljena si. Prosto nisam, naravno sam prošla sam i one druge krugove castinga, ali su rekli tvoj glas je vrlo radiofoničan, nama se to jako dopada. I tako sam ja krenula odmah da radim na radiju. I drugarice su me prijavile tada za audiciju na jednoj televiziji. Tada je bila televizija Palma i pravio se taj program Subota pod Palmom. I primljeno je nas, čini mi se, 12. I tako je to sve krenulo. Prva televizijska emisija je bila uživo na moje 18. rođendan. Svaka čast. Kaži mi, kako si odabrala da radiš baš Zadrugu? Zadruga je odabrala mene, u stvari. Ja od kako sam došla na televiziju Pink, ponovo me je moj glas doveo na televiziju Pink, u stvari dve vrste glasa, jedan je onaj dobar glas da sam vredna i predana poslu i stvarno lojalna, a drugi je ovaj moj, baršunast i nekada malo više promukao nego što treba, ali i onaj po kojem sam ja prepoznatljiva. Ja sam neko koji je umeo da radi, dok sam radila na radiju i na televiziji paralelno kao klinka koja je završavala gimnaziju, ja sam radila na radiju smene, svoju emisiju koja se zvala Rokomanija. Radila sam na televiziji uživo emisiju koja se emitovala subotom od 5 popodne, uživo snimala priloge. Ne znam kako sam sve to stizala. U kom formatu si se najviše onako pronašla? Ja ne znam, u svakom. Bila je ta emisija koju sam ja radila davno, zvala se Brendomanija. To je prva emisija koja se bavila robnim markama i tim izrazom brand kod nas. I tu sam radila sa mnogim onako značajnim facama na globalnom nivou. Intervjue tada nije bilo društvenih mreža. To sada ne može tek tako da se izgugla. Pozivljivala si glas u Velikom bratu. U Velikom bratu, da. Bila sam jedan od glavnih glasova Velikog brata i radila sam sve te emisije uživo. Čak sam dobijala te komplimente od strane producenata sa RTL-a da sam jedan od najboljih glasova Velikog brata. Uvek najviše volim ono što radim trenutno. I uvek sam najposvećenija i mislim kako godine prolaze, energija ne da me ne napušta. Kažu da imam taj rastući horoskop. Kaži mi, da li bi ušla u reality pod kojim uslovima? Za mnogo para. Pa ne. Mislim, jako je nezgodno meni sad iz pozicije žene koja ima dvoje dece, koja tek ima planove za život, da pričam o tome šta bi sve trebalo da, koji uslovi da budu zadovoljeni da bih ja ušla u reality. Ja bih morala da imam kontakt sa decom, ja mislim da ne bi, i sa mojim roditeljima. Mislim da sam neko ko je previše aktivan na dnevnom nivou. Ja sam i taksista, i dispečer, i vozač, i spremačica, i domaćica. Uglavnom naručujem hranu što će domaćica. Ali, mislim, stvarno sam vrlo potrebna i u razgovoru o svojoj deci. Mislim da bi prvo morala da imam kontakt sa decom. Možda ako bi postojala neka posebna uloga za mene. Možda sam sada dala neku ideju za Zadrugu, nikad se ne zna. Kolega, šta radiš to? Ma evo, gledam neke portale i vesti, svašta ovdje pišu. E, toliko svašta pišu da prosto ne znam gdje bi počeo prvo da gledam. Hajde onda da i naši gledalci budu upućeni u to. Ja sam isto našla neke vesti, tako da u narednim minutima pogledajte šta je to obeležilo današnji dan.
Popularni pevač Aca Lukas je ekskluzivno u emisiji Vikend premijera govorio o svom životu, a onda se prisjetio za kojom pevačicom je poludeo. Ona ga je u mladosti oduševljavala, a ovim putem je priznao da je u nju bio zaljubljen. U pitanju je Vesna Zmijanac. I odlučio se za veliki humanitarni gest. On je kapitensku traku najboljeg fudbalera današnjice postavio na sajt i pokrenuo aukciju u cilju prikupljanja novčanih sredstava. Licitacija traje 3 dana i svakog trenutka ponuda raste. Posljednja cena koja je ponuđena je 270.000 dinara. Nažalost, naše druženje završavamo sada zato što smo došli do kraja današnje emisije. Ali bilo je vrlo zanimljivo. Dragi naši, mene gledate ponovo u petak. Mene u subotu. Tako da, do tada vi ostavite uz Red TV. Do tada ostavite uz Red TV, čitajte Red Portal i slušajte Red Radio. Ćao! Ćao, vidimo se!